Lea, Leica, idemo, dođi, dođi Zlato, ajde, ajde idemo, idemo, ajde, dođi, dođi, tako, bravo, dobra si ti, jako dobra, jako dobra, jako si dobra. Maza, ti si maza? Di si? Maza si ti naša. Dobra. Dobra maza. Još maziti. Još, još. Još, još maziti. Još, još maziti. Ajde, ajde dođi. Dođi, Zlato. Idemo. Idemo. Leja, ajde dođi. Ajde dođi. Bravo. Bravo.